Dragan Antić je intelektualac koji ima pravo na svoje mišljenje. Ako je Srpska akademija nauka i umetnosti stala iza stava da ne treba kopati, da ne treba Rio Tintu dozvoliti da kopa litijum u Srbiji, zašto bismo mi više verovali ovoj vlasti koju i onako ništa ne verujemo nego što verujemo akademicima? Da li to znači da će onda pohapsiti i sve članove akademije kao što su to uradili sa Draganom Antićem? Mi ovim putem samo želimo da insistiramo na pravo slobode govora i upozoravamo vlast da ne pokušava da vrati verbalni delikt, to vreme je prošlo. Da ne pokušava da vrati Goli otok, i to vreme je prošlo. Svi mi koji mislimo drugačije znamo kako sve to izgleda. Iako nismo bili svedoci tog vremena, nismo bili živi u to doba, ali smo dovoljno čitali i dovoljno znamo o svemu tome. I nemamo nikakvu dilemu kako će se sve ovo dalje odvijati.